Ćao dragi moji, dobrodošli nazad na moj kanal. Danas, izvini ljubavi, izvini što te budim. Ok, morat ću budem malo tiša i pokušat ću da budem danas efikasna i brza. U pitanju je video o favoritima iz Dema i Lilija, znači drogerijski rang. I to su favoriti koji su ispod 1000 dinara, tako da ako vas to zanima, nastavite da gledate video. Ovako sam ja odvojila sve favorite o kojima bih želela danas da pričam. Ovo su neke stvari koje trenutno koristim više, tako da su mi nekako draži u poslednje vreme. Želela sam da vam pokažem što više, za što kraće vreme, da vam to bude nešto korisno. Ajmo odmah da krenemo. Ne bih danas da pričam o kupkama i tim stvarima iz Dema, jer svi znamo da su sjajne. Krenut ću od nege tela. Ovo je nešto što koristim i što mi se jako lepo pokazalo. U pitanju je kupka za intimnu regiju. Ima da se kupi i u Demu i u Liliju. Ovo je jako povoljan proizvod i mislim da je nešto što svaka žena, a i muškarac, treba da ima. Treba odvojiti običnu kupku od kupke za intimnu regiju, jer su to ipak malo različitije stvari i intimna regija je nešto o čemu trebate voditi računa na poseban način, ne samo ovako higijeni, već i redovnim pregledima i tako dalje. Tako da je ovo nešto što mislim da je obaveza svake žene. Kremice koje sam koristila više u poslednje vreme, to je ova iz jaja Acai Berry, koji sam prvi put kupila pre više od pola godine. I on je prelep, on je kao neki mus. Divan. Prelepo miriše, odlično hidrira, lako se razmazuje. Inače su mi ove zjaja proizvodi, obožavam ih, apsolutno. Još jedan zjaja proizvod koji mi ulazi ovde je definitivno favorit života, sigurno. Ovaj losion sa mirisom čokolade. Savršeno hidrira kožu, jako, jako lepa krema, odnosno losion. Ja bih ovo nazvala puter, jer takva mi je nekako, tako mi osjeća kad se namažem njim. I ostavlja neki onako masni sloj koji upije vrlo brzo, ali vam i dalje koža bude mekana. I još jedan losion koji me je oduševio, to je ovaj Elizabeth Arden Green Tea losion. I imam White Tea, onu kremu koja mi je prelepa. Kad se namažem njom, mirišem na neku negovanu bogatašicu. Jednostavno, onako čistu negovanu bogatašicu. Također imam i taj parfem, White Tea. Stvarno obožavam ove proizvode i onda sam, naravno, kada se pojavilo ovo u DM-u, morala sam da kupim jer mi je taj miris, odgovara mi prosto. Miriše čisto, lepo i rekla bih da je ispod 1000 dinara. Ja sam ovo čak kupila, mislim, i na nekom popustu, tako da sam dosta niže platila cenu, tako da definitivno nešto što preporučujem. Kad sam već kod kremica, krema Pro Pantene, o njoj sam pričala u nekom od ranijih videa. Ovo je krema koju sam ja koristila na moru, kojom sam mazala suve šake i noge i sve što sam osjećala onako da mi je suvo i da mi je smetalo. I ovo je meni bio spas na letovanju. Mislim da je jako dobra krema. Oni su promijenili sastav ove kreme kakva je bila od pre par godina. I sada joj je sastav jako dobar, definitivno nešto što treba da imate u kući i nešto što je onako kao što, na primjer, uvek imam, ne znam, Pavlovićevu mast iz nekog razloga u stanu, tako mislim da je ovo jedno od tih kremica. Takođe, krema života za noge, to je Balea ova sa ureom, savršeno hidrira stopala, brzo upija, opet osjeća neki svilenkasti trag nakon toga, lepo miriše, onako čisto, tako da je definitivno nešto što volim i što koristim već jako dugo. Sledeća stvar jeste ova Balejna krema sa vanilom, koja stvarno miriše na puding od vanile. Dobije se 500 ml i apsolutno je nešto što morate da imate. Devojke su mi pričale da imaju neke različite sa, ne znam, orahom, možda makadamije ili tako nešto. I svi su prezadovoljni. Ovo je stvarno divna, divna krema i vrlo, vrlo povoljna za ovoliku količinu. Ja ne znam, sad ne mogu se sjetiti, možda sam o nekim od ovih proizvoda već pričala ranije u nekom videu. Možda vam je ovo pravi pokazatelj koliki su mi favoriti čim ih ponavljam, jer je to nešto što stvarno jako često i jako puno koristim. Balejna, voda, aloe vera, ovo ne koristim ovako kao
Već kad stavim šminku, ovo koristim kao fiksator i to savršeno radi svoj posao. Tako da, ja mislim da košta čak ispod 200 dinara. Također, šta radim s ovom vodom, jeste da naprskam četkicu, na primjer pre nego što stavim puder na lice. Ja volim ipak da taj puder bude malo onako razvodnjen, da ne bude ogroman sloj, tako da i ovo koristim za to i super radi taj posao. Favorit, definitivno nešto o čemu sam možda pričala, a to je koliko je bitno koristiti prirodan dezodorans. Ja sam neko ko ceo život trenira, ceo život se znojim, ceo život koristim dezodoranse, koristim stikove, ne znam ni sama šta. I nekako nikad nisam stala da razmislim, hej, ti znojenjem izbacuješ svašta štetno iz svog organizma. A kad staviš stik koji je neprirodan i koji ima hemikalije unutra, ti zatvoriš ta mesta gde se to telo čisti. I to ovako kratkoročno ti nemaš neke posljedice. Na dugoročnom nivou posljedice mogu da budu stvarno ogromne i da niko se ne osvrne i ne kaže, ej, pa to ti je zato što si koristio dezodorans i zapušio sebi protok, ono, način da ti se organizam očisti od toksina. I definitivno mislim da je prirodan dezodorans nešto što morate da imate. Ovo je iz kozmetika, on je divan, on se dobije u staklenoj bočici, miriše onako citrusno, meni je mnogo promenio pogled na te neke stvari. Mislila sam uvek da kad je prirodan dezodorans prosto ne može da te zaštiti, ali istina je da ne može da te zaštiti 48 sati, valjda ćeš se okupati posle jedno 12 sati, valjda ćeš se okupati, prosto to je ono osnova. Zašto bi te nešto štitilo 48 sati? Da li to znači da ti stavljaš nešto toliko jako i neprirodno što ti ostaje tu čak i kad se istuširaš? Dakle, zato morate da koristite nešto što je prirodno i u 21. veku kada smo malo više istražili tu temu, morate i vi malo da porazmislite o tome i ovo je moja preporuka. Također stvar koju sam ranije već pričala, to je ova Sofi kremica za lice, ona je za suvlju kožu, ima i za masniju. Volim da je namažem na primjer uveče, ona je malko masnija, ujutru se probudim i onako mi bude jako, jako hidrirano lice. I ono što je dobro, što je ova prirodna kozmetika, nešto što se pravi kod nas, domaći proizvođač, isto kao i prethodno pomenut kozmetik. Tako da, ne samo što kupovinom ovoga radite nešto dobro za sebe, već i podržavate domaću proizvodnju i proizvodnju koja nije gigantska, već je neka manja proizvodnja i prosto mislim da je to lep gest, a s druge strane dobra je stvar koristiti nešto ovako i ovo je takođe moja preporuka. Poslednja stvar pre nego što krenemo na šminku, to je ova lavanda vodica. Ja ovo, prvo kad sam kupila, bila sam onako, želela sam ovo da imam i uvek da mogu da se isprskam da mirišem na lavandu i to jeste poenta. Ono što kažu ovde jeste da može da se koristi za svaku kožu, za dečiju kožu, ne peče, pomože kod akni, bubuljica, ujede insekata. Ja sam htjela tako da se prskam, ali u jednom trenutku sam nešto, kad sam se naprskala, nije mi bio baš miris onakav kakav sam možda želela da bude. I ja sam to ostavila po strani. I tek sam onda skoro shvatila da taj miris samo na prvo prskanje nije takav kao što ti misliš. Posle toga miriše na prelepu lavandu. U pitanju je vodica, ja ovo koristim čak i kao sprej, onako malo po jastucima, eterično ulje, pred spavanje. Što da ne, mislim da je to super stvar i za organizam. A ako volite ovaj miris, ovo je nešto što stvarno treba da imate kod sebe i da uvek možete malo da napruskate. Inače kažu da lavanda pomaže kad vas boli glava i kod tako nekih stvarčica. Za to nisam 100% sigurna, to mi je kuma rekla, kuma ne koristi lekove, kuma koristi samo ovako neke prirodne stvarčice. Tako da što da ne probate, evo ovo je nešto sam ja kupila u Liliju, rekla bih. Dostupno je i ako volite miris lavande, definitivno uzmite ovo. Sada bih prešla na šminkanje, a šta je u šminkanju meni prvo, to je nega usana. Odvojila sam tri stvari jer nisam mogla da se odlučim onako jednostavno. Prvo što bih spomenula, to je ova Pro Pantene kremica za usta, odnosno balzam za usta koji sam koristila kada su mi usta bile jako ispucala. Uveče kada legnem i osim da su mi usta jako ispucala i ovo ima, ja mislim, neven u sebi, jeste. Prelepo je
i jako dobro radi svoj posao, definitivna preporuka. A sa druge strane, kada je šminkanje u pitanju, ovo je Evelyn kao neki peeling za usta. Dok se šminkam i ovo namažem, dok završim ten i sve, ono već onako polu upije, skine maramicom, ispilingujem i usta mi budu prelepa. I takođe ova Alverde balsam za usta koji je sa nevenom i koji jako, jako lepo hidrira, ostavlja onaj lep sloj na ustima, mekano vam budu usta posle toga, tako da nešto što je meni inače omiljeno, ja najviše volim da imam na ustima labelo i malo onako da tapnem karmina i samo stavim labelo da to izgleda što prirodnije, onako ružičasto, ali prirodno. I ovo je savršeno za to jer onako bude postojano. Sljedeća stvar je nešto sam kupila potpuno slučajno. U mojim odlascima u DM i Lili, naravno, ja odem po ono što mi treba, a onda malo šnjufnem okolo što ima. Ne kažem da uvek kupim, ali uvek pogledam. I pojavila se ova Lumsova kao, ja ne znam, ovo je kao jelly za usta. Kao gelić za usta. Odnosno žele. Miriše na neku višnju ili tako nešto. U broju 01 cherry salsa. Ima različitih nijansi, ali ova je, evo da vidite kakva, ova je onako baš ružičasta. Ali ono što se meni sviđa kod ovoga jeste što je ovo poluprovidno i ovo je nešto što ja najviše volim da nosim na ustima, zato što je tako poluprovidno, izgleda kao neko labelo koje ima malo pigmenta i bukvalno kada ovo stavite izgledate zdravije. Znači usta vam izgleda onako zdravo, a hidrira također, tako da je meni ovo postao hit. Još letos sam ovo počela da koristim i ono, rekla sebi zašto ovo nisam ranije našla, tako da je nešto što definitivno želim da vam preporučim, Lums kozmetika, dakle ovo ima u Liliju da se kupi. Sledeće, olovka za usne i dve olovke za oči. Olovka za usne u pitanju je Max Factor 06 Mauve Moment, tako se zove, ovako izgleda. To je olovkica koju sam ja koristila bez prestanka bukvalno jedno vreme, zato što ima taj neki prirodan između ljubičasto, rozikasto, brownkasto, tako neku boju. Prirodnu koju bukvalno obojim mojih usana kad ih istavljam peškirom i onda mogu lagano ovime malko da precrtam i to izgleda prelepo za privatno, prelepo na sceni. Znači, bukvalno je olovka sjajna. A druge dve olovke su Essence u broju 29 i u broju 02, jel da? Hot Chocolate i Berry Fantasy. Ove dve olovkice za oči su olovkice koje ja koristim ovako da iscrtam ovde malo ovaj kraj i onda ih utapkam četkicom, razmažem. Da li je to bilo ovoj malo ružičastoj boji ili u brown boji, prelepo izgleda. Za svakodnevni ovako život izlači i radi posao, zato što ne moram mnogo da se mučim, tapnem malo i izblednom četkicom i to je to. To mi se jako svidelo. Sljedeće za oči, to je maskara života Maybelline. Ovo je sad neka Lash Sensational Full Fan efekt. U principu sve koje su u ovakvoj kutici, ovako debeljuškastoj, su manje više identične. Vidjela sam da imaju neke nove boje, tipa bordo boja, možda ima brown, nisam sigurna, ova je baš crna. I ovo je maskara koju koristim već godinama i maskara od koje se ne odvajam, znači koju god da mi neko preporuči, ja budem u fazonu ok, ali ja stvarno volim ovu maskaru, tako da jedva čekam da vidim ko će me natrati da probam nešto drugo, vidjet ćemo. Ostalo je još par stvačica, to su rumenila. Rumenila jedno je Pearlescent Pink Wet n Wild i Aura Glorious Cheeks Deep Wine. Ovo su dve boje koje ja trenutno imam na obrazima, nisam sigurna koliko vi sad to vidite. Ova Wet n Wild je jako pigmentovana i ima tu neku polu breskvasto drečavu boju koju kad stavim na obraze onako izgleda baš prirodno. Aura u broju Deep Wine mi je onako kao da sam se trčala pa sam se malo zadihala pa su mi se obrazi zdravo zarumenili. I ja volim ove dve da izmešam, stavim ovo ovako skroz na sam vrh, a ovo rozi kastije malo utapkam okolo i to mi bude prelepo. Dakle, ove dve stvari su divne. I
Poslednje dve stvari, to su puder i korektor. Wet n Wild puder je u pitanju, polumat kao fotofokus, tipa da se ne blicom neće sijati po licu ili tako nešto. Ja sam ovo uzela zato što mi se dopala mi se bočica. Ja sam ovo uzela jer sam onako čitala različite recenzije i u principu svi su bili koji su isprobavali, su rekli da im se dopalo. Od stranih youtubera u principu, jer nisam ni videla da li neko ovaj, od naših youtubera isprobavao. I meni se ovo, onako kada prolazim stalno, kao da me dozivalo uzmi me. I ja kao, ajde dobro, daj da probam. I ja ovo probam i shvatim da je stvarno jako dobro. Jedina mana mu je što se dobije, nema pumpicu, već ima ovu neku špatulicu, kako ja to zovem. Mislim, nije to ni mana, ja tu špatulicu lepo sebi stavim na neku pločicu ili ovde i onda odatle uzimam, nikad ne stavljam direktno na lice. Jako lepo pokrivnu moć ima, može da se nadograđuje, ne masti se lice sa njim, postojanje i jedna mu je mana to što miriše baš čudno, odnosno nije čudno, samo nema parfem u sebi, ja mislim. Što s jedne strane nije tako loše, jer vi, realno, kad imate parfem na puderu, vi to osjećate samo dok se mažete, posle toga ne osjećate. Isto i s ovim. Ja osjećam taj miris samo dok se mažem i to je to. E sad, to što nema najlepši miris na svijetu, pa mislim, da li je to zaista bitno. Ono što mi se sviđa piše da je cruelty free, dakle, to je jako lepo i što je napisano i nadam se da je istinito. I poslednja stvar za danas, to je L'Oreal Infallible More Than Concealer. To je ovaj njihov L'Oreal-ov korektor koji je u broju 328 biskuit. Ne znam kako da ga uporedim sa ostalim. Dobar mi je i Maybellinov, dobar mi je... Oba Maybellinova su mi dobra koje koristim, trenutno ih nemam ovde, ali ovo sam htjela da probam i kupila sam bilo u broju 327, ja mislim da je Cashmere ili tako nešto. Ona mi je malo presvetla, ova boja mi je savršena za moj ten trenutno, tako da trenutno imam ovaj korektor na sebi. Ima jako dobru pokrivnu moć, također može da se nadograđuje. Tako da je nešto što je super, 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 ali nemojte da preterujete jer kad se pretera s ovim može da izgleda kao da ste se prešminkali. To je to nadograđivanje. Nadograđivanje je za neko slikanje, za neki nastup, a ovako za privatan život, bukvalno dve tačkice ispod oka i razmaže se izgleda super. Ljudi moji, to je to što sam vam pripremila za danas. Neću više da dužim dalje. Okej, kuca jako spava. Lola je prespavala celo moje današnje predavanje. Nadam se da ste videli nešto što vas zanima, nadam se da ćete iskoristiti nešto od ovoga i znati da li vam je možda potrebno ili vam nije potrebno ili da li imate. Pišite mi u komentarima vaše iskustva sa ovim proizvodima kojih imate i vidimo se u sledećem videu. Ćao!